Opasno joj je zamerio. Dalila nije čestitala Božić Kariću, pred svima joj prebacio, a njena reakcija. U toku je podela budžeta ovo nedeljnog vođe Stefana Karića. Sledeći mali budžet je dao Saletu glumcu. Želim da čujem tvoje mišljenje, nisam čuo do sada. Ne volim to kada voliš da se neko sažali na tebe, da bi ti nešto dao, rekao je Karić. Sledeći srednji budžet za Čorbu, žao mi je što se ne družimo. Prošle godine si bio više druželjubiv. Gotivim tvoje priče i volim tvoje dogodovštine. Voleo bih da provodim više vremena zajedno, rekao je Karić. Sledeći srednji ide Dalili, uvek smo bolji van stola, Dejan i ti se učaurite zlobom i nekom energijom, sinoć sam vas video opet srećne i ne znam, šta da kažem, on prihvata sve u vašem odnosu. Pričao je Dalila, na tebe sam bila ljuta, pa ti nisam čestitala Božić. U pravu si za sve, imam tu neku ljušturu, rekla je Dalila. Ja posle nekih stvari nemam šta da kažem, izgledaš hladna, a nisi. Što se tiče cara mislim da tu nije sve čisto, rekao je Karić. On je bio moja greška, rekao je Karić. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.